Mi smo mala organizacija sa malim kapacitetom i naravno specijalizovali smo se, proučili smo znanja. Znanja koje danas posjedujemo nisu od nekoliko godina, već više od 30 godina. Imamo znanje, imamo volju, imamo duhovnu snagu da bi se uopšte pojavili na ovom tržištu. U stvari imamo duhovnu snagu, volju, veru u sve ovo što radimo, pre svega mnogo ljubavi i entuzijazma da bi mi uopšte mogli da se uhvatimo u ovu priču, jer je ovo neprofitabilan zanat koji je uvek bio ovisnik o državi. Uvek je bilo nekakve subvencije i kada je bila kraljevina i kada je bila socijalistička zemlja, gde su pirotsko čelimarstvo pomagali da bi ono moglo da opstane. Danas mi nemamo nikakve subvencije, znači mi moramo da se uzdamo samo u svoje znanje, u svoju veštinu, da bismo uopšte mogli da se nametnemo na tržište. Dakle, mi, pošto imamo mali kapacitet, mi smo usmerili svoje znanje na izradu ćilima sa bilo kojom dimenzijom, gde jedan kupac koji želi da ima pirotsku ćiliju u svom domu, potrebno je samo da nam kaže želju koju ima i koje mu se šara ovo sviđa i da nam kaže dimenziju ćilima na kojoj bi želeo da te šare zapravo ima. Ostalo je sve na nama, znači mi vršimo dizajn, iskreiramo šare, sve usaglasimo sa legendom o šarama pirotskog ćilima koje su jako značajne i po kojima se mi zapravo izdvajamo u svetu i onda kreiramo te ćilime onako po želji kupca. Za izradu toga, naravno da je potrebno da se čeka, s obzirom da je kratko vreme, i ne kratko u smislu da je zahtev nam ćilim i da je potrebno puno vremena za izradu jednog metra kvadratnog, mi zapravo u startu kažemo našim potrošačima i oni čekaju. Svako onaj ko želi svoj ćilim sa svojom pričom, sa legendom, sa svojom šarom u ćilimu, on uopšte ne pita za vreme kad će to biti. On čak obrnuto kaže, nemojte da žurite, ja želim dobar ćilim, želim kvalitetan ćilim, želim ćilim sa šarama kakve su mu po volji i čeka na izradu ovo takvog ćilima. Naravno, svaka proizvodnja, svaka koja je ozbiljna proizvodnja, mora da ima jednu listu čekanja. Kad biste otišli sad bilo gde i za odelo da vam uradi neka firma, morat ćete da čekate ako želite izradu specijalnog odela za sebe. Tako i kod nas.